Poče je kratak program, Parkić kao vrtić u okviru projekta Vrtići bez granica 3. Mešovita grupa dece iz vrtiće Poletarac od 3 do 5,5 godina u okviru programa imaju aktivnosti van predškolske ustanove. Dolazimo, obilazimo parkove u gradu, znači sve je u prirodi, sve je na vazduhu. Kupljanje prirodnih materijala, grančice, lišće, cveće, sve to koristimo u likovnim aktivnostima, fizičke aktivnosti svakako, u kombinaciji sa govornim vežbama. U planu je da obićemo veći broj zrenjaninskih parkova, nadam se da ćemo to i ostvariti u skladu sa vremenskim prilikama. Obzirom da je lepo vreme, deca vole prirodu, potrebno im je što više boravka na svežem vazduhu, dođite da se družimo zajedno. Deca koja ne idu u vrtić mogu da učestvuju u programu koji se održava svake nedelje dva puta, utorkom i četvrtkom u 9:30. Došli smo u Karađorđev park. Brali smo cveće. I kako vam je ovde? Lepo. Meni je ovde lepo, ja sam došla sa vaspitačicom i ovde smo lepo brali cveće, crtamo sa cvećem i vidi se žuta boja. Je li vam lepše ovde možda nego u vrtiću? Lepše nam je ovde. Vaspitačice vode računa o deci koje uživaju u igri i druženju van vrtića. Zajedno sam tu dovela sina, mislim da je ovo stvarno lepo, ovaj izlazak u prirodu i mislim da bi trebalo da dolaze što više ovaj veliki broj dece i pozivam i ostale roditelje da prisustvuju ovim manifestacijama. U utorak 17. aprila deca će ići u Taraš kako bi gledala rode i naučila značajne stvari o ovim pticama. 19. aprila bit će u Parku zaljubljenih, a 24. u Šećeranskom parku. Druga radionica pod nazivom Mostovi se prave održat će se 18. aprila, a 20. aprila deca će posjetiti farmu poljoprivredne škole. Sve aktivnosti i planove predškolske ustanove roditelji mogu da pogledaju na njihovom sajtu.